Mi ćemo početi 30. u petak, 30. novembra, sa isplatom koja će biti od 30. novembra. Nekima će doći malo dan, možda dva kasnije, to zavisi ovima kojima pošta donosi na kućnu adresu. Oni već sve to znaju, ali eto. Ako kažu da ljudi već troše unapred kad nešto im se obeća, evo da znaju da je 30. to što je dan kad počinje država da isplaćuje, odnosno PIO fond, i mi samo ono što je predsednik rekao ćemo ispoštovati.